Ćao, pozdrav svima. Odlučio sam da promenim tip otvaranja kutija, odnosno da pričam dok otvaram kutiju. I onda ću da ubacim samo neki pozadinski sound. Da vidimo kako će to da prođe, da li je možda to bolje, nego da samo ćutim i bude sound. A sve je bilo cool da sam ja uzeo neki jebeni nož. Inače, najbolja stvar kod ovog tima je kutija, brate. Idemo, prvi pik. Nadamo se Toon Kingdomu, brate. Dark Magician Girl, Blue Eyes, Red Eyes, Reigeki. Chimera Fusion, Ice Jade, Jimir. Nemam pojma šta je to. Dobro. Ništa za moju ličnu kolekciju za sada. Idemo drugi pek. Stardust Worm. Šta je ovo? Bog ti jeba. Up. Salomon Great Gazelle. Nikad čuo, nikad vidio. Da, inače, ne pratim trenutno metu, pa jebi ga. Nadam se samo OG kartama. Ajmo posljednji pek. Op. Brate, Jovana. Ok, neki Runic Main. Red Gadget. Ok, ovo je lepo za kolekciju. Ovo je lepo za kolekciju. Nije ono što sam očekivao, ali bit će i to u kolekciji. To je to za prvi pek.